Kad je došao, on je pokazao značko FBI-a, značko ovoga, značko onoga. Ja sam rekao, sve mu oduzmite i dajte mu matični broj, da zna gde se nalazi. Gde god odem da se prijavim da budem uhapšen, svi odbiju da me hapse. Taj slučaj je se desio da je opalio pištolj, jedan od njih je bio mrtav. Dolaskom u Kape dom, sva prijateljstva moraju da prestanu, demokratija do vrata, od vrata autokratija. Ponudili su mi 1.000.000 maraka, kuću na Dedinju, 200 i nešto kvadrata i 17 stari plac. Ništa nije onako kako se to priča i kako se to prikazuje, nikad se ne zna ko za koga radi. Ništa nije izgubljeno. Taj Sremsko-Mitrovački zatvor je bio najozloglašeniji zatvor na Balkanu, a verovatno u Evropi.